Voždovac je bio prvo poluvreme agresivniji, brži malo od nas i imali su dve dobre prilike. Imali smo sreću u tim momentima, tako da smo do kraja utakmice odigrali, mogu reći, vrlo dobro po sredini. Uspeli smo da ih zatvorimo tu gde su najopasniji, kod Babovića. Ovaj mali Krklajić odigrao odlično prvo poluvreme, drugo poluvreme smo već i tu rešili taj problem. Tako da sam ja lično očekivao kako utakmica dalje traje da damo gol, to se i desilo. I na kraju smo imali još par šansi, Vidaković i Obradović, međutim nismo iskoristili, međutim treba biti zadovoljan, jer Voždovac po meni lepo igraju tehnički doterano, imaju par stvarno odličnih igrača, meni je Babović, rekao sam vam, još pri utakmici se rekao uz Miloša Ninkovića iz Zvezde, jedan od najboljih, zapravo dvojica najboljih igrača u našoj ligi, tako da čovjek može samo bude zadovoljan i da čestitam još jedan put igračima na borbenosti, požrtvovanosti i na kvalitetu igre. Šta da kažem, znači opet se desila ista preslikana utakmica kao protiv Spartaka, prvo poluvreme, mislim da smo za nijansu bili bolji od Novog Pazara, imali smo neke svoje šanse koje nažalost nismo opet uspeli da iskoristimo. To je već neki naš problem koji duže traje, znači kad uvek napravimo u prvom poluvremenu minimum 2 do 300% šanse i onda ih ne iskoristimo i onda drugo poluvremenu i mi pokušavamo da dođemo do te pobjede na našem stadionu i očigledno da igramo mnogo bolje na strani nego kod kuće. I Novi Pazar je iz jedne naše greške, naše odbrane, postigao taj prvi pogodak i posle toga nam je bilo jako teško se vratimo. Jako su dobro organizovana ekipa. I onda su drugo, posle tog gola su igrali neku polu kontru i kontru, imali su još jedno 200 šanse gde su mogli nas kazniti i mi smo u drugom poluvremenu imali šansu Milovanović i Raje Teveljević koji opet nismo iskoristili i kad sve se bere i oduzme, zaslužena možda pobjeda Novog Pazara, ja im čestitam, njeni igrači su danas više hteli pobjedu nego moji, a nama opet preostaje da se okrenemo sledećem protivniku, to je opet teško gostovanje u Nišu, igrom protiv sjajne ekipe i okrećemo se od danas već ka Radničkom iz Niša. Zahvaljujem vas.